Ispunili smo Mega Pig i svaka čast svakom, međutim ja danas otvaram ovaj Mega Pig, a neću ni gledat u njeg. Znači, bukvalno ću ovako da stavim ruku i to je to, ljudi moji. Znači, Impe, Jess, kako je, šta ima, jes dobro? O, evo ja sam super, kako ste vi? Jo, jedva čekam da vidim šta ću dobiti. Ja, kako ste, braćo, znači, halo, i ja jedva čekam da vidim šta ću da dobijem. Vi lajkujte ovaj klip, znači, ajmo, brat, bratu. Pa šta ja znam, koliko mogli lajkuju, ajde, realno nešto. Ajmo 4000. Ne, ovdje buras, to je nerealno za Brawl Stars, ja barem mislim, i obavezno mi napišite da li ste vi otvorili Mega Pig. Znači, sad zaustavite video i napišite mi da li ste otvorili Mega Pig, da ili ne, i to je to, možemo da krenemo. Hoću da vidim barem 300 komentara i logično, ako ste dobili nešto iz Mega Piga, napišite šta ste dobili, jer što da ne. A sad krećemo, Impe, znači ja ne gledam nikako, sam na to obavijesti, može? Halo, nikako. Ne gledam nikako, buraz, ne interesuje me, razumije. Znači, čekaj, sam da vidim ovo, ja, pa na brzinu. Hoćeš slušat? Ajde, slušat ću. Ti men govori, znači sad, može? Hoćeš mi podijeliti? Čekaj, ovo mora, i jao, pa dobro si, trebao sam podijeliti, čekajte ljudi, time out. Vidio sam da sam dobio 213 gemova, ovaj, nije gemova, nego ovih power poena, a sad moram da podijelim Impetu ovaj ekran kako bi on mogao da vidi. Da vidi, logično, šta ću ja da dobijem, znači, samo ćete znat vi i on ćete znat, i to je to, znači, vi niko više ne zna, 100%, mislim, ja ne znam, mislim, saznat ću kasnije, jel može, Impe? Ajde, govor ti. Može, ajde, klikni sad. Evo. Jel ovo prvi star drop po zvuku? Jes, prvi star drop, imaš 20. E, slušaj, te da ja probam da pogodim, razumiješ, koji je star drop. Aj, može svaki put. Aj, čut sad. Op. Aj, ovo je rijer. Svaki put ćeš čuti, brate, ajde. Super rijer, aha, pa ja do duše čujem. Ja, dobro. Dobro, i ovo je teško, ljudi moji. Bravo. Šta je ovo, nešto se vrtlo, jel? Ništa se, aj dalje. Ajde, klik. Klik, to majstore. Šta je barijer bio, majmune bala. Ajde, ne marš majmune, čuo sam reći ovaj rijer. E, Impe, ja valjda neću klik na drugi ekran. Znači, nadam se da se to neće desiti. Ajde, mište je na sredini. Ajde, dobro, evo. Ajde, klik će to kad se otvara. Ajde sad, klikni. Bravo, ajde sad, klik će, dobro, dosta. Polako, polako. Jesi rekao da klik će, Impe? Pa ne, ajde, klik. Ajde. Impe, mene ruka već sam bolila, burac. Ajde sad brzo, klik će. Dobro, osta. Da. Aha, izvin, ovo je rear bio. Ajde, govor ti, govor sad. Ajde, sad. Evo. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Dobro, ništa. Hoće li biti ovdje šta? Neće. Sad pa polako, bolam. Pa mora malo ubrzat, sad skrenuo si ubrzavat i ti. Skoro, ajmo, klikni. Sad. Šta je ovo, Impe, mitik, jel? Au! Šta sam dobio, Impe? Halo, de govori? Meštreć! Dobro. I... Šta je? Ljudi, šta je, braćo, šta je, govorite, lajkujte video, lupte subscribe. Vidjet ćeš, ajmo dalje, ajmo dalje. Čekaj, bolan, čekaj, Impe, ajde polako. Ajde, sad. Epic, ovo je epic bio. Dobro, ajmo dalje. Super rear. Ajmo dalje. Super, jer koliko imam još? Još 6 komada. Oj, buraz, rukam će mi utrnut, znači, ajde. Sad, dobro, ništa. Ajde, sad. Ajde. Dobro, polako. A dobro, bala, Impe, ne mogu ja ovaj sporije, razumiješ? Sad. Epic. Dobro. I, dobro, okej, imaš još 2. Sluš, pusti ovo mene. Ajde, da se pustio te. E, sad mogu ja da spustim ruku. O, ljudi, ruka me zabola skroz, znači ovako sam držao ruku, bukvalno nisam gledao, da ne mislite, znači bukvalno nema, što sam dobio? Sviđo, šta sam dobio? Pa ja sam kliknuo to, ja budale, mila moja mati. A budale, ne vidio šta? Pa šta je najgore bilo? Sve, jel da? Dobio si gadget, brate. Kakav gadget, za koga? Za EMZ. Lažeš za EMZ da sam dobio gadget, gdje je EMZ? Halo, EMZ, aha, evo je, ljudi moji, dobro, pa gdje mi je gadget, aha, ovo je gadget. Pa dobro, dobio si što oš. Aj, dobro, realno, ljudi moji, nije toliko loše. A sad je vrijeme da Impe i Šone odigraju jednu partiju, jer što da ne, braćo moje, ja mislim da to ne bi bilo loše. Napišite mi dole u komentarima šta vi mislite o tome, znači, ono, razumiješ, šta ćemo da igramo, Impe, šta ćemo da igramo, brat? Pa, hoćeš li možda da igramo Ranked-a? Ranked?
Pa ne znam šta bi te rekao, možda bi mogli probat koji je ranked, što da ne, nismo dugo, ali ono što mene zanima, a ovo je solo showdown, znači ovo vid mapi na solo showdownu impe. Pa haj na duo. Ali ova desto skroz, pa ne, ja govorim, ja. A tu je bez veze. Dobro je na duo, ajmo duo, koga ćemo uzeti? Ne znam, u posljednje vrijeme baš volim da igram sa Dynamite. Jel to? Koga da ja uzmem, ljudi, ajde ja ću da uzmem baš EMZ, razumiješ? Znači uzet ću baš EMZ, idemo select, odmah I'm ready i to je to. Ja ne znam otkud meni preko 500 trofeja sa EMZ, ali ne veze. Znači, pa igrao s njom kad se je tek dobio. Ja mogu učest, jes, dobro. Dobar brawler, ljudi moji. E, inače, svaka čast svim bratinama i veliki pozdrav svim bratinama koja su u klubu, mislim, ono, razumiješ, koja su ispunili ovaj mega pig, tako da GG, a mi sad idemo da pobjedimo, znači, ajmo ovamo. Kad bude sljedeći mega pig, ispunite logično i sljedeći mega pig, jer što da ne, da ovako ne otvaramo, razumijete, opa, impe, evo ga likov gore, šta? Buraz. Od dva, možemo uzeti kutiju, impe, halo, sam evo, ti da dobro, evo, ja ću da poginem sad, impe. Molim. Poginu ću ja. Dobro, neću. Evo ga, Dynamite ovamo im. Op. A, ništa se ne skira. Sam polako, buras. Evo ga, možemo Franka, ajde. Ajde da ga ubijemo. Nemoj ti da ona stanuje, znači to će biti ma gotov. Ne znam ovo taj nek našlo. To je to, ništa, super. Ništa. Super, ali i dalje je 5 timova život. Evo ovdje može da... biti neko. To je to, kako sam znao. To, samo lagano. Znači, samo lagano, ajmo mi malo da priđemo. Znači, mogli bi mi u neki buš da uđemo. Slučaj, ja imam ultu spremnu. Bravo, ajde. Ajde. Bravo, ti ćeš. Pa valjda ću. Ti ćeš, ajde. Ne možeš je uhvatiti, Impe, prebrza. Ne, sad ću ja. Mao, nema šanse, brate. Neka. E, drži, evo je ovam. To je to, gotova je, imam gadget. Bam, eto, sad je. To, evo ja sam gadget skoristio, to, majstore, bukvalno. Idemo. E, ali ja nisam ni vidio zašto meni služi ovaj gadget što sam dobio. Ne znam ni ja. Ne znaš ni ti, jel de, dobro? Ne znam ni ja. I onaj Dynamite ima ultu, Impe. A, od vam. Ti njeg moraš u... Ma pravo, ajde vam. Op, ja sam poginuo, ne vezi, moja greška. Četvr tima i dalje živo. Impe, možeš stanovat Franka i ubit Franka možda. Ako imaš ultu, a imaš. Bravo. Ma bravo, doktore, bravo, treći ćemo biti sigurno, možda i nećemo. Eto me. Pusti u meni, lagano. Bijaš sad, jo, brate moj, op, dobro. Ovo ne velja za nas. Kako ovo ne valja, nikako ne valja. Ovi su mrtvi. Bravo. Impe, leđa. Mrtva. I ja sam mrtav, bravo. Tri tima i dalje. Gotov si, nema šansi, ne vezi. Svaka čast, ti dobro odigrao, ja sam loše, definitivno. Ali imao sam neki demič, ajde da kažemo, znači nije toliko loše. Dobro, nema veze, ajde, nismo koliko sam ja mislio. Pazi, prva nam je, a realno, znači nula trofeja sam izgubio, tako da, to je bomba. A sad, Impe, ja imam odličnog brawlera za ove mape. Čući me sad. Imam i ja, gledaj sad kako će ja uzeti. Ajde da vidimo, znači, tika, ja sam tika uzo. Obojica roboti. I znaš šta mogu, brat, samo sekund. Znači, pazi ovo, ja imam, da li mi je bolji automatic reload ili ovaj velo. Ovaj kao gadget, tačnije star power. Nemam pojma, brate. Ništa ljudi, da li da ga upgradeam još malo tika? Imam pa ja par. Ću vam ovom kupiti. Evo ja sam ovog upgradeovo još i dodat ću mu ovu bombu. Ljudi, valjda sam, znači evo kupio sam još jedan dobar gear, Impe, tako da sad ćemo da vidimo šta će ovo da bude. Ajmo, ja sam već ready i upgradeovo sam tika. Znači ljudi, sad kad bacim multo, razumiješ, znači sad kad krenim ovdje, pa ima 10 kilova da napravim. Dobro, Nani je stvarno dobar, samo da ima još 1000. Dobar Nani, Nani je preja. A buraz bio, onda ne bio, razumiješ, takav kakav jest. I jo, da vidimo da li su ovo botovi, ipak nisu, nažalost, a imaju El Prima MP. Odmah ovdje ovi dvijema. Gledaj kod mene ovog skina, buraz, koliko je jak. Nekako izgleda dosta ono jači ovaj tik, razumiješ? Ja. Jo, ali imam problem, brate, ja dok srušim kutiju ovu, razumiješ, ja ću zagim dva, pošto gledam. Pazi se. Probaj da se pazim, op, evo ga ovdje likovi. Impe, dobro, bravo. Ovog sam otjerao iz buša. Ajde, bukvalno ja, dobra stvar je što ja ovako mogu da guram ove druge protivnike sa svojim abilitijem na drugi neki tim. Jes, nema tu nikog. Gledaj ovo, gledaj kako bi ja živi sad.
neko će izlet sigurno, razumiješ? Ovo je dobar skin, ne znam se je li bomba ili šta je. A, šut, šut, super je ovu. Ajde, gledaj, gledaj kako ih ganjamo. Ne mogu, buraz. Oj, šta ne mogu, šone majmune. Ubi, imaš kill. Dobro, ne imaš kill. Mislim, nije dobro, 6 gemova ti imaš, buraz. 5 gemova sam džaba izgubio, ljudi. Bravo, bravo, u njih. Mo bro, oooo, lažeš ti da si ga one hitu. Jel sprdaš ti? Jo, Impe, tu je neko u bušu 100%. Nije. A? Nije, nije, ne skiraj si. Dođi dol, dođi dol. Ajde dole, brate. Ba, bravo, pa šta je ovo, ljudi? Moj Impe, ti igraš, ti ubijaš, buraz, pa ti sve njih ubio. Ajde, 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 rokni me, mačko. To! Šta to, majmune, jedan? Šta to, konj uždaro jedna? Mili, buraz moj, jel mogu? Gledaj, ovo, opet nula kilova. Evo, loše sam ovo odradio, ali nema veze, drugi smo bili. I imamo star power ovdje, op, rare, dobro, ja star drop, čuj, star power, ljudi, izvinite, molim vas, op, da vidimo super rare. Brate, hoću lom neki legendari nekad u životu, a? Polako, Impe, bit će, ja sam realno skoro dobio. Ajde sad da uzmemo, koga da uzmem, brate, koga da uzmem? Edgara uzmem, ajde da vidimo sad. Meni se Nani sviđa, ajde, opet Snani vam igra, neću. Igraj s Nani, igraj s Nani, šta te briga, idemo ljudi moji, znači, pasto, ovo je zapravo bio win, ali nije bio win, kontate šta vam govorim, znači, pa vidi, ja da sam samo ubio mačku, ali, ne znam zašto, iskoristio sam gadget, ona kad je mene udarala, trebala i ona da ubije. Polako, ja, polako, ajde, ovu smo pobjedili, ovu smo pobjedili, no, skeriki. Dobar, gledaj ovo, šta ti je bolan, ja kad igram sa ovim, razumiješ, znači Edgarom, gotovo je. Ali dealuje damage ovaj Nani. Ne, Nani nije normalan, tašto, ja ne vjerujem da si ti bukvalno ubio malo prije lika sa ultom i to je to. E sad, ovdje će da bude fight, uzmi dol ovu kutiju, uzmi ovu dol kutiju. Evo uću. Eto imene, eto imene, pa na tu imisti majmune jedna. Aha, rekao se ovu dole. Nije, ali može i nju, uzmi. Ajde, ajde. Ajde, ajde, od vam Impe, dođi vam. Evo ga lik ovdje. Poginut ću ja, vrat. Mogu bi ja poginuti. Bravo, doktore. Bravo, doktore. Ubio me. Molim te, ubijem. Bježi. Bježi. Bježim. Majmun me ganja, Impe. Ja imam ultu, ništa se skira. Dobro, mogu ja majmuna sad već ubiti. Ništa se ti ne skira. Kaka majmun, ajde skoč. Et budali. Et budali. Pa Impe ni samo pokuplo, tu sam već bio. E sad dobro, realno iskoristio sam, znači dva šilda, to ne valja, ajde, bravo, kill siguran. Ajde, ajde, gdje ćeš, vidi, pobijes. Ja, 4000 sam uskinuo. Dobro je, bravo. Opa, evo ga ovdje ovaj lik. Ajde ga možda ubijemo. Mrtav si? Ja sam, izvini. Šta mene ubi? Šta tebe ubi, majmune jedan? Pa što te ja poginu, što ti poginu i kako ti poginu? Ne znam, Šone. A, braći, dobro, vidi, opet nula trofeja, dobro je, super, nadamo se, slušaj. Ovo je jako bilo čudno, moram da pogledam kasnije. Hoćemo mi odigrati još jednu, ja mislim da te onaj Ariko ubio ulta, da te njegova ubila, da je se bukvalno odbila. Nešto me ubio, ne znam šta, ja, ali nešto. Tako da idemo ljudi moju novu partiju, sad si mačku uzao, realno, dobar duo. Ajde, sad da vas idim s mačkurnom, Nani je predobar brawler, samo treba oprezno igrat s njim, jer ima malo velike, znači što je pa zove. Ima i tog ljudi, samo lagano. Trebaju nam kutije sad. Ništa se skira, tri kutije trebaju, jel da tebi? Pa što više to volje. Pa dobro, ali tri da ono baš budeš jak, onda je odmah traš novu kutiju, evo je ovam. To je to. Evo, baza ide, baz prema tebi, aj ti prema meni, ne, ipak će on vam na mene da krene. Pa, jači si ti, kontra. A jesam jači, ali buraz, ne mogu ga udarati što je najjači. Hvala, opa! Opa, kako je se zeznuo! Bravo, to je to, od vam. Ti si živ, a? Jo, pa ja što sam nek živ, nahilaj se, ovdje je lik Impe u bušu. Aha. Oj, buraz, molim. Mogu bi ti da pogineš? Mogu bi ja da poginem, sam sekunde Impe, napadamo mi njih, imaš li ulti? Ne! Pa ja govorim, tu je lik dole, brate. Nisam znao, brate, nema veze bježi. Ne veze. Čekaj Impe, slučaj, barem drugo mjesto da izvučemo i lagam. Aj, bar drugi. Malo gdje koja kutija. Sad samo mogu pomoći da ih stanam i to je to. Ne veze, barem nešto, razumiješ, i to je realno nešto. To je to. Odlično. Dobro, nisam gadget iskoristio, to je bitno. E, to je bitno, opet ga ovamo lik. Sad ću ja tebi nabaviti gemove, sam sekunda, evo ga. Eto gemova, op, drži. Ne bože, ma to je to, lagano druže, gledaj sad ovo šta radimo. Pa gdje će oni na nas? Sio šta sam uradio, brazi, sio kako sam u fight uletio. Joj, slučaj, moramo se držati zajedno, brat. Moramo. Pa dobro što moramo, pa ti napade. Ajde vam.
Impe, ja sam uzeo još dvije kutije. Mislim još dva gema. Ili je jedan gem. Pa eto, bravo. Bravo, ne, joj Edgare, gore ovdje. Pa valjda dobijamo, ja nemam Impe više ni jedan ovaj gadget, sam da znaš. Drugi smo sigurno. Ma ja imam 12 gemova, sad ćemo da vidimo. Ti si prejak, brat. Jesam ja prejak, bura za... Da ja ultu dobijem i to je to. Ček, koliko treba da ulte, brat? To je to, drugi smo. Dobro je, ubio sam ovog, to imaš sad opet i ti gemova, bravo, pa to ti govorim, to je igra bolo. Zamijenile komande Šone, a levo on desno ide, ne znam šta bi. Pa zato što je on bacio gadget na tebe, razumiješ? Jel možda pa to? Pa ja imaš ta gadget. Bukvalno on se pobrka i komand. To je to, pobrkale su ti se komande, ali pobjedli smo, što je najvažnije. E sad, ljudi moji, sam da ja vidim, ljudi moji, dobro, ajmo dalje, znači, braćo, šta ćemo sad im igrat? Još jednu partiju nečeg, a? Šta predlažiš? Koju god hoćeš. E, ajmo futbala, to je nekako konta najbrži, znači, ajmo lagano. Nadam se da ćemo ju da pobjedimo, a vi možete da sračunate koliko smo zapravo za sve ove partije sve ukupno dobili trofeja danas. Jel smo možda i izgubili, da li smo u plusu ili mislim da smo u plusu, ja sam sad to krenuo da kažem. Pogotovo sad sa ovom posljednjom pobjedom. Dobro, a i ti su za petak. Ne veze, šta, nije loše, brate, nije loše. Ajmo samo polako, meni treba prvo ulta da bi ja mogao nešto ovdje uradim, a ti moraš iz daljine bukvalno da dilaš damage. E sad, opet Feng s druge strane je problem. Mada možemo mi Feng... Bravo, to je to. Ajde vam. Dobar. Ma bravo, ajde imamo go. Molim, to će li mačka šuta? Ma bravo, kako je doktor? Halo, ma kako? Ali Impe, kaka mačka, bolan, da nas nije bilo, razumiješ? Jel da ja nisam ništa uradio? Dobro, malo vam fali do ulte. Ajmo Impe vam. Ovako. Ajde vam, idimo ufajt sad, buras. Op, dobro, imaju tornado, buraz, ovo ne valja. Braću, dobro, ne vezi, mislim da smo bravo, mačko, primili. Bravo, mačko. Ma go, smo ajde, primili, ilaj sigurno. Ilaj se. Bravo, ne vezi, unlucky, idemo dalje. Dobro, ja ću ovamo, znači moramo se Fenga čuva, bravo. Ne valja ovo, da nikako ne valja. Ne, vidi brate, pa šta ova mačka radi, ja majmuna majko, majmuna, ne veze, izgubimo, ljudi, znači. To je to što se tiče ovog videa, ja se iskreno nadam da ste vi oživali, ako jeste, ostavite taj like, ostavite subscribe, upalite to logično zvonce, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo, boj!